Ruču. On je zubo šara. Хорошо. Šampion Bosne i Hercegovine, srednja kategorija. Gareša, mesna industrija Bajra. Nema i bro, ni 700 kila. Nema ni 700 kila. Ima direktore 700. Osamsto. Šta kažeš za borbu 14.4. Slabo je zna Ivo sprema, ništa. Nema Ivre nigdje. Bilo mu lano, nije ga pušta. Vidiš da je udebljio se. Ja. Evo Ace Batara, ko za Acu pita. Jel Aco, jes? Хорошо. Хорошо. Acu, o, dobar bi bio fajt Ždralonja i Gareša. I.
Korušu. Tamo je. Dolož. Gdje si, direktor? Yes. Dolje ono ispod ono piva. Ja. Ono je najbolje Rasić. Rasić, duši ruk. Duši ruk. Ono ispod je. Hajde. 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 Hajde